Dobro jutro vam želim i ja iz studija radiotelevizije Gračanica. Jutarnji program u narednih 30 minuta, različite teme, a ono na što smo se najviše svrnuli jeste juče Starogradsko, da je ponovo obijena ambulante, zatim polazak dece u školu je neizostavan. Najpre idemo na vremensku prognozu, a onda i sve ostalo. I najavit ću našeg gosta, direktora kliničko-bolničkog centra Priština sa sedištem u Gračanici, profesor dr. Bratislav Lazić. Eto, kao što sam rekla, različite teme ovoga jutra. Najpre idemo da čujemo kako nas vreme očekuje danas. Ujutru i prepodne na severozapadu i zapadu, posle podne u centralima, uveče i noći u ostalim delovima na oblačenje i osveženje, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab umeren jugoistočni, u skretanju na umereni i jak severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 22, a najviše dnevno od 22 do 32 stepena. U sredu na severozapadu pretežno sunčano, u ostalim delovima pretežno oblačno, na jugu i jugoistoku s kišom. Vetar slab umeren jugoistočni. Najniža temperatura od 13 do 17, a najviše dnevno do 27 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i malo toplije na istoku sa kratkotrajnim poslepodnevnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 10 do 17, najviše dnevno 25 do 28 stepeni. U petak pretežno sunčano i malo toplije na jugu sa kratkotrajnim poslepodnevnim pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura 12 do 18, najviše dnevna do 28 stepeni. I eto, red kiše, pa onda nam dolazi ponovo sunce. Zato prilagodite se ovom vremenu koje stiže. A u svih 20 osnovnih i 10 srednjih škola u srpskim sredinama na centralnom Kosmetu, u kojima nastavu pohađa 5500 učenika, nova školska godina počela je bez problema. U svih 20 osnovnih i 10 srednjih škola u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu, u kojima nastavu pohađa 5500 učenika, nova školska godina počela je bez problema i u skladu sa predviđenom procedurom. Autobusi su stigli jutros na vreme, đaci su u klupama, nastavnici spremni, mi kao direktori škola isto spremni i željno iščekujemo ovu novu školsku godinu. Jesu škole što se tiče tih tehničkih stvari pripremljene za... Da, jesu. Evo, baš u Gračanici, u osnovnoj školi Kralj Milutin, gde je još i medicinska škola i građevinsko saobraćena, se bila krečala škola, renovirana. Postavili smo na učionicama nova vrata, sve, da kažem, novo miriše, prosto baš onako lepo je za decu i lepa ih je slika dočekala ovog jutra. Dakle, sve je spremno za jednu uspešnu... Tako je, sve je spremno. Mi željno iščekujemo tu decu i daćemo svoj maksimum da prosto bude to još jedna uspešna školska godina. Imali smo velikih muka da krenemo na vreme. Zahvaljujući opštini Gračanica, došlo je do rekonstrukcije unutrašnje zgrade škole. Krečili smo, sređivali podove, parket, lakiranje. Zatim dobili smo nov nameštaj, klupe, stolice, table, vrata. Tako da je sve sređeno i sve spremno za početak nove školske godine. Možete da vidite da su radovi u toku za izgradnju novih učionica. Uradit ćemo jedan novi aneks od 450 kvadrata. Kao i obično, najviše uzbuđenja pred polazak u školu vladalo je kod prvaka i njihovih roditelja. Nikolija, jel se raduje što polaziš u školu? Da. Jel ima treme? Ne. Jel si upoznala neke, vidimo ovde, su ti ovo stari drugari ili će da budu drugari u razredu? Stari drugari. Radujem se što ću da idem u školu i što ću da nađem drugarice i drugare. Jel si upoznala neke drugare, verovatno iz predškolskog, da? Pa neke, nisam sve. Jel znaš ko će da ti bude učiteljica? Danijela Todorović. A jel znaš obaveze, da ćeš imati sad mnogo više obaveza? Pa domaći znam da ću imati više, ali to volim. Da se radujete ili ima treme? Pa da, pa ima malo. Prvo dete, prvi polazak u školu, pa vidjet ćemo zadalje. Kod koga je veća trema, kod vas ili kod devojčice? Pa mislim da je kod nas. Kod nje je već više radovanje nego trema.
Evo, prvi unuk, on treći razred. Evo ona sada prvi razred. Došli ste da je date podršku? Da, da, pošto mama kući ima vebu. Tata je na poslu i mi moramo. Nadležni za obrazovanje u Kosovskom okrugu kažu da će sve eventualne probleme uz pomoć i podršku Ministarstva prosvete i Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije u hodu otklanjati i rešavati i da očekuju da će se nastavni proces odvijati u što je moguće normalnim i boljim uslovima. I rekla sam da ovoga jutra moj gost je direktor kliničko-bolničkog centra Priština sa sedištem u Gračanici, profesor dr. Bratislav Lazić. Sa njim i lepe i teme ono što se dešavalo juče u Starom Gradskom, nažalost. Dobro jutro i hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Hvala Hoćemo na početku da odmah iskomentarišemo ovo što se dešava u Starom Gradskom već četvrti put, nažalost. Pa to je situacija u principu prilično jasna. To što se dešava u Starom Gradskom u stvari je nešto što bi se dešavalo vjerojatno i na nekim drugim mestima kada bi se bilo u mogućnosti. Kada vi napadate zdravstvenu ustanovu, ustanovu koja se bavi humanim radom, koja brine o zdravlju lokalnog stanovništva, bez obzira o kom se stanovništvu radi, u kojoj se spašavaju ljudski životi, to samo ukazuje na jedan visoki stepen vašeg nezadovoljstva i frustracije, verovatno nepostizavanjem određenih planiranih ciljeva koji su bili zacrtani da do sada budu sprovedeni. Mislim da to nije put na osnovu čega i na konto čega bismo mi mogli da gradimo bilo kakav kvalitetan suživot na prostorima Kosova i Metohije i smatram da jedna ovakva zloupotreba zdravstvenih ustanova i postupanja prema zdravstvenim ustanovama ne daje puno šanse da se bilo šta u tom pozitivnom smislu može postići. Stanovništvo je naravno zabrinuto uvek kada se tako nešto desi, a i koje stanovništvo na celom svetu ne bi bilo zabrinuto ako vam neko napada ambulante ili zdravstvene ustanove u kontinuitetu. Međutim, stabilnost rada i funkcionisanje neće sigurno biti narušeno ovakvim postupanjem. Naš zdravstveni sistem je čvrst, jak, izuzetno dobro podržan, snažno podržan od strane nadležnih institucija Republike Srbije i mi naravno bez obzira na ovakva postupanja nastavljamo sa svojim radom i uvijek ćemo biti tu da našem stanovništvu i svima onima koji se eventualno budu javili nama sa određenim zdravstvenim problemima uvijek moći da pružimo kvalitetan nivo zdravstvene zaštite. Ja predlažem da nam iz režije puste prilog o jučerašnjem dešavanju u Starom Gradskom, a onda nastavimo razgovor. U noći između 1. i 2. septembra, drugi put za nedelju dana, nepoznati počinioci obili su zdravstvenu ambulantu u Starom Gradsku koja funkcioniše u sklopu Doma zdravlja Donja Gušterica. Jutros kada smo došli na posao, portir koji je već bio ovde sačekao me ispred i kaže da, u stvari ja sam i videla da je prozor opet obijen kao i prošlog puta, da odmah smo primetili da i katanac sa druge prostorije hvali i onda smo obavestili policiju koja je došla brzo i počela da radi svoj posao. Šta je odnešeno još uvek ne znamo tačno, morat ćemo da odradimo jedan popis. Do samo nedelju dana po istom principu je opet obijena ambulanta u Starom Gradsku. Ponavljam još jednom, ovo je zdravstvena ustanova i služi za pružanje zdravstvenih usluga svim ljudima koji žive u ovom kraju. I sami ste dobro primetili da ovde nema neka materijalna korist. O čemu se tu radi? Da nema materijalne koristi, ali je strah ljudi koji žive u ovom mestu veliki, kako zaposlenih, tako i građana koji žive u ovom mestu. Mislim da oni apeli naši nisu urodili plodom na organe koji su zaduženi za bezbednost ljudi u ovom mestu. Da je za strah, za strah. Nako realno. U poslednje 3 godine ambulanta u Starom Gradsku je 4 puta bila meta vandala i kriminalaca, a treba li uopšte podsjećati da kosovska policija do sada nije otkrila nikoga od počinilaca?
Eto, videli smo što se juče dešavalo i danas imamo posetu zamenika direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petra Petkovića. On će obići Starogradsko i razgovarati sa tamošnjim Srbima. Nadamo se da će se naći neko rešenje. Odmah moram da podvučem da uloga svih organa Republike Srbije, u ovom slučaju posebno Kancelarije za Kosovo i Metohiju, je uvek snažna, uvek jaka i za nas veoma značajna. Tako da i ovaj dolazak gospodina Petkovića će za nas puno značiti, u smislu da na jedan konstruktivan i zajednički način razmotrimo pravce našeg daljeg delovanja, jer je očigledno na terenu situacija takva da mi moramo da se u dobroj meri oslonimo i na sopstvene neke snage, na način kako bismo uspeli da zaštitimo i našu imovinu i naše objekte koji treba i dalje da služe svrsi koje su namenjeni. Napominjem, izuzetno je indikativno da kada krenete na zdravstvene ustanove, to stvarno predstavlja, ja mislim, i to mi jako snažno osuđujemo, to je nepotrebno isticati. Jasno je da je tu prisutan veliki stepen frustracija i nezadovoljstva kod onih koji to čine. Oni znaju koji su razlozi zbog čega, a također i mi znamo koji su razlozi zbog čega oni moraju na kraju da pribegavaju i takvim potezima koji uopšte nisu u sklopu bilo kakvih humanih i civilizacijskih normi. Eko smo navikli da se sve dešava, mi nastavljamo da živimo. Jedno lepo dešavanje prethodnih dana jeste da ste dobili sanitetsko vozilo od Kancelarije za Kosovo i Metohiju, to jest Vlade Republike Srbije. Koliko vam to znači? Pa, nama znači izuzetno. Svaka vrsta pomoći koja nije mala, moram da vam kažem. Ta pomoć se dešava praktično na svakodnevnom nivou. Evo, to je sada bio konkretno slučaj sa ovim vrlo savremenim, potpuno novim i izuzetno kvalitetno opremljenim sanitetskim vozilom koje nam omogućava da možemo da pružimo direktnu pomoć i na terenu, da zahvaljujući tom sanitetskom vozilu možemo da približimo pacijenta kliničko-bolničkom centru i da na bezbedan način možemo takvog pacijenta da transportujemo do naše ustanove gde bi trebalo i gde postoje mogućnosti da se pruži finalna vrsta pomoći kada je zdravlje u pitanju. To je već drugo sanitetsko vozilo koje mi dobijamo u jednom kraćem vremenskom periodu. Prvo vozilo smo dobili i ključeve tog vozila nam je uručio lično predsjednik Aleksandar Vučić. Takođe, jedno vrlo kvalitetno opremljeno vozilo koje nam je u tom trenutku bilo neophodno i koje nam je omogućilo da nastavimo sa radom. Tako da ističem ponovo, kažem da svi organi Republike Srbije maksimalno pomažu, maksimalno brinu o nama, u svakom trenutku nam izlaze u susret i hoću reći još i to da se ta vrsta, kako bih rekao, podrške ne dešava stihijski, nego se dešava planski. Dakle, ključni problemi se prepoznaju na vreme i automatski se po tim nekim našim ključnim potrebama i reaguje od strane Republike Srbije, na čemu smo mi naravno jako zahvalni i svesni smo toga da bez podrške te vrste mi ne bismo mogli ni na koji način da sprovedemo zdravstvenu politiku i da obezbedimo ovde kvalitetan način pružanja zdravstvene zaštite našim stanovništvu. Ovo je samo jedan mali uvod, mogu da kažem, to sanitetsko vozilo, ona najveća investicija stiže polako, je li tako, to je bolnica? Da, najveća investicija koje se mi u suštini najviše radujemo jeste izgradnja bolnice u Gračanici, bolnice kliničko-bolničkog centra. Dakle, tada ćemo sa izgradnjom tih bolničkih kapaciteta u potpunosti moći da profunkcionišemo na pravi način. Dakle, imat ćemo dovoljno prostora, taj prostor će biti naravno planski predviđen i planski uređen, tako da će onda svo ono znanje i sve ono što mi imamo u kvalitetnim kadrovima moći da dođe do potpunog maksimalnog izražaja u pozitivnom smislu i mislim da će tada kliničko-bolnički centar i uopšte zdravstvo na centralnom delu Kosova i Metohije moći da pruža sve vrste zdravstvenih usluga našem stanovništvu i u budući. Možda ću sad previše da pitam, zna li se datum početka izgradnje, završetka? Ne, ne radi se o bilo kakvom fiksiranom datumu, radi se u stvari o jednoj vrsti temeljnih priprema
jer vi znate da mi ovde na centralnom Kosovu, da je uopšte, mislim, naša zajednica, naš narod ovde opterećen dodatnim problemima, jer se nalazimo praktično u jednoj vrsti okruženja i uvek se nalazimo u nekom dodatnom fokusu i da su mehanizmi od strane kosovskih vlasti kojima oni mogu da obstruiraju bilo šta što mi pozitivno želimo ovde da uradimo, ovde daleko njima dostupniji i oni ovde se ne ustručavaju puno da te svoje mehanizme aktiviraju u svakoj mogućoj situaciji. Zato mi upravo vodimo računa, vodeći računa o svemu tome, radimo na temeljnim pripremama da bi onda kada se bude krenulo u sam projekat, odnosno realizaciju i izgradnju tog našeg bolničkog kompleksa, mogli u potpunosti da to sprovedemo do kraja. Pričamo o ovim taksama koje su više meseci. Ono što mi zanima, kako funkcioniše kliničko-bolnički centar? Ima li svega medicinskog materijala, lekova? Kliničko-bolnički centar za sve vreme je funkcionisao stabilno. To znači da je sve ono što je bilo potrebno za jedan optimalan način pružanja zdravstvenih usluga u okviru kliničko-bolničkog centra bilo dostupno sve ovo vreme, a takođe, znajući kakva je aktuelna situacija, mislim da će to biti apsolutno prisutno i sprovodljivo u narednom periodu. Naravno, sve je to, kao što sam i malo pre istakao, uvek opterećeno dodatnim obstrukcijama i pokušajima od strane onih koji ne žele da mi funkcionišemo kako treba. I ta borba se dešava praktično na svakodnevnom nivou, međutim, uspevali smo uz pomoć naših državnih organa da do maksimuma iskoristimo sve mogućnosti i za sada funkcionisanje kliničko-bolničkog centra nije dovedeno u pitanje. Da li ima dovoljno lekara sada? Ima dovoljno lekara, ima dovoljno, što je najvažnije, kvalitetnih lekara. Ljudi su vrlo zainteresovani, ljudi pružaju svoj maksimum na svom radnom mestu. Posebno želim da istaknem da i kada nisu na svom radnom mestu, uvek stoje na raspolaganju našem stanovništvu. To se prosto ne dovodi u pitanje, tako da u svakom trenutku imamo dovoljan broj lekara i medicinskog osoblja koje je prisutno u našim zdravstvenim ustanovama i koje je uvek spremno da pruži maksimalnu zdravstvenu uslugu našim sugrađanima. Da li možemo očekivati povećanje zapošljavanja? Naravno, možemo očekivati, to je naša želja i naša realna profesionalna strategija se zasniva upravo na tome. Obzirom da izvestan broj lekara se već nalazi u okviru nekog skorašnjeg odlaska iz ustanova u okviru prirodnog odliva naših kadrova, u smislu odlaska u penziju, i obzirom da proces formiranja novog lekara, novog specijaliste, nekoga ko i kao specijalista treba izvesno vreme da provede u struci pod kontrolom starijih kolega da bi to mogao da preuzme u punom kapacitetu, taj proces traje. I mi prosto želimo i razvijamo strategiju koja će morati da bude objektivna i morati da bude realna. Dakle, da se tu upravo prijemom novih kvalitetnih kadrova obezbedi funkcionisanje našeg zdravstvenog sistema na Kosovu i Metohiji i u budući. Kakva je saradnja sa institucijama koje funkcionišu ovde? Saradnja sa institucijama je, ja bih slobodno mogao da kažem, odlična. Znači, saradnja se dešava na svakodnevnom nivou. Konsultacije su prisutne i konkretna pomoć je uvek tu, tako da u tom smislu želim stvarno da istaknem izuzetnu saradnju sa opštinom Gračanica, sa Srđanom Popovićem, predsjednikom opštine, i njegovim timom, tako da mislim da je to još jedna od karika koja nam garantuje uspeh u narednom periodu. Imate još nešto da dodate? Pa evo, ja još jednom želim da istaknem da, eto, sada konkretno kroz Kancelariju za Kosovo i Metohiju, nama je stiglo sanitetsko vozilo, mi smo jako zahvalni na tome. Još jednom moram da kažem da ono što je jedini i pravi put i način opstanka na Kosovo i Metohiji jeste u stvari naše zajedništvo i naše nesporno oslanjanje na glavni i osnovni stub opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, a to je Republika Srbija. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala vama. Idemo sada na mali predah, na jednu muzičku numeru, a onda i sve ostale teme koje smo pripremili za ovo jutro.
Ima gospodina, bravo majstor. Svi ruke gore, ajde. Pijem kafu, čitam vesti, za sve ovo nisam kriv. Žao mi je, moram sesti povareno, još sam živ. Nemirno je ovo stanje, niko ne zna dok je tako. Mnogo krvi naše manje i već tonemo polako. Tako ti je moj stari, život nam se ovaj kvari. Sipaj bar još jedno piće, šta će biti biće. Tako ti je moj stari, život nam se ovaj kvari. Dodaj sad još jedno piće, šta će s nama biti, šta će biti biće. Nastavljamo dalje. Jutarnji program Radio Televizije Gračanica u toku. A sada idemo malo do Kosovskog Pomoravlja i kolege iz Televizije Puls pripremili su nam prilog o polasku u školu. Ove godine 4 prvaka je selo u školske klupe u Novobrdskom selu Bostane, a 5 učenika u nulti razred. Jesi prvi razred? Jesam. I kako je kada si prvi razred? Dobro. Jesi upoznala novo društvo? Jeste. A kaži mi šta si to dobio? Sve.
svijetu. Kako se ti zoveš? Irena. Koji si razred? Prvi. Kako je prvog dana u školi? Dobro. Ti si drugi razred? Da. Kaži mi kako je prvog dana u školi? Dobro. Jesi učio nešto preko raspusta? Da. I je li učiteljica pitala nešto danas? Pa pitala da li znamo da čitamo, da li znamo da pišemo. Ja znam. Prvog dana u školi decu je dočekao poklon od nekoliko svesaka, olovki i par lenjira, dar humanitarne organizacije Srpska solidarnost hranom. Šta je u tom školskom priboru? Konkretno su sveske i školske pribore, lenjire, šestari, flomasteri, drvene bojice. Za koliko učenika? Pa na cijeloj teritoriji Kosova i Metohije smo otprilike za 700-750 đaka, a ovde na Novom Brdu bit će sve škole pokrivene. Počeši od Bostana, Prekovca, istorijnih odelena, Makreš, Izvor, Paralovo, Jasenovik, znači svi će dobiti. U odnosu na prošlu godinu u prvi razred je upisan jedan učenik manje, dok je u nulti razred jedan učenik više. Nastava je počela na vreme i odvijeće se po planu i programu Ministarstva prosvete Republike Srbije. O školi bih mogao da kažem da smo jako mala škola sa jako malim brojem đaka. Ukupno imamo 56 đaka, a ove godine, nažalost, usled trendova smanjivanja dece, đaka prvaka, samo 4 đaka prvaka smo upisali. Osmaci, kojih u ovoj školi ima šestoro, najviše su se uželili drugara. Kažu da ih čeka teška godina jer se pripremaju za upis u gimnaziju. Kako je bilo na raspustu? Pa lepo. A prvog dana u školi kako je? Pa kao i prvi dan u školi, lepo. Jesi se uželala društva? Jesam. Nisam video već 2 meseca drugara i sada smo se svi našli i prelepo. Kako si položio u prethodnoj godini? Odlično. Ti si 8. razred, je li tako? Da. Šta planiraš da upisuješ? Pa najverovatnije gimnaziju. Lepše zadnjeg, ali mora se. Jesi uželao učenja, društva, čega najviše? Društva. Jer, a učenje tu i tamo. U osnovnoj školi Miladin Popović sa isturenim odeljenjima ima ukupno 56 učenika. Početak školske godine roditelje za kupovinu knjiga i garderobe košta u proseku od 20 do 30.000 dinara. Samo za 5. razred komplet knjiga košta oko 19.000 dinara. Kako roditelji u Kosovskom Pomoravlju ističu, kupovina svesaka je najmanji problem i to njihov budžet može da podnese. Najveći problem je nabavka knjiga iz centralne Srbije. Ništa lepše od školskih dana, pa deco uživajte u tome. A ove školske godine u ekonomsko-trgovinskoj školi u Kosovskoj Mitrovici otvoren je novi trogodišnji obrazovni profil i to kuvar, koji pohađa 10 učenika koji žele da postanu profesionalni kuvari. Ovo je jedina škola na Kosovu i Metohiji sa ovim smerom. Učenici koji su želeli da se školuju za kuvara do sada nisu mogli na Kosovu i Metohiji. Od ove godine u ekonomsko-trgovinskoj školi u Kosovskoj Mitrovici otvoreno je novo odeljenje. Nadam se da ćemo ispuniti očekivanja prvo svoja, a onda i naših polaznika, naših đaka. Da će završiti školu, da će steći kvalitetno znanje i da će se otisnuti u život spremni potpuno za te posle. Ministarstvo prosvete Republike Srbije i lokalna samouprava prepoznali su potrebu za ovo aktuelno zanimanje i pomogli školi. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije prepoznalo je potrebu našeg grada, ali ne samo grada, ovo je jedina ekonomska škola u kojoj je sa ovim smerom. Tako da su oni ove godine odobrili to i ja im se u ime svih nas koji se bavimo obrazovanjem zahvaljujem. Takođe bih spomenula da je u svim školama na teritoriji Kosova i Metohije nastava počela na vreme, mnogo škola je renovirano i naravno svi su stigli da to obave do današnjeg dana. Najneophodnije jeste da će generacija koja je početna u narednom periodu sa sigurnošću moći da dođe do zaposlenja. Na nama je kao lokalnoj samoupravi da uložimo sredstva i to danas smo doneli oko 2,5 miliona dinara za adaptaciju i prilagođavanje prostorija u kojoj će moći ovaj smer da se uvučava. Ove školske godine svršeni osnovci pokazali su veliko interesovanje za neke od 4 obrazovna profila ekonomsko-trgovinske škole, tako da je upisna kvota gotovo popunjena.
Eto, školska godina je počela i pričat ćemo i u toku godine o tome, o radu škola svakako. A mi smo stigli do samog kraja ovog izdanja jutarnjeg programa. Nekako mi je mnogo brzo prošlo, što je razgovor sa direktorom Lazićem, a i ostale teme su bile zanimljive. Tako da, novo druženje zakazujemo sutra, isto u jutarnjem programu Radio Televizije Gračanica. Naravno, budite dalje sa nama uz naše programe. Možete pratiti Televiziju Most, Radio Televiziju Gračanica, Televiziju Puls. Naši sajtovi su uvek dostupni za vas. Mi vam želimo prijatan i lep ostatak dana. Naravno, i veliki pozdrav vam šaljem kolegama, od kolega iz režije. I prijatno!